Kako mi se pucoviš? Ko si ti je? Ja sam Miloviko. Milović, Ja sam notivno došao za gorile ovaj audiciju što ste otvorili drugo. Evo to Miloviko mene odlično. Znate, ja ono sam evo ovdje imate falsifikate, da sam ja položio ovaj karate i onda sam... Karate, da, evo vidite, tu sve piše ovaj... Ovi kažeš ti... Tek brown pojas, šta ovo brown pojas, a dobro mislim ovaj, bit će crni ovaj. Kad ti? Imam dozvolu za pištolj, ovaj, nosim bombu, dozvolu, evo, nisam, evo. Dozvolu. Da. Pogledajte se sliku moja. A tvoj pištolj nosiš? Ovaj pištolj nosim CZ, nosim 98,6 i on... Umem da pucam s njim. Umem da pucam s njim. Koliko si prebio do sad ljudi? 16. 16 ljudi do sad. Bilo je više, ali nisam brojao. Vjerojatno nisi nadal brojao. Evo, ako je sve u redu pa da potpišite ovaj... Potpisit ću, mislim, nemam formulare, morat ću, nešto si svoj papira, nemam formulare, isti se s ove strane. Ajde, Kris. Evo, ono kao ovaj... Daj ugasi. Ne ugasi ovaj, Da. Poslije ću nastaviti da da se okrenem. Okrenem. Tako. Ovću ga. Eto. Ja sam. Ti samo dodanim tačku. Tačku. Udari se. I znate, eto ja sam... Znate, ovo nosi kući. Ali treba neki biro, nešto da se napravi u biro za zapošljavanje. Ma kakav biro, jasno dio je biro. A izvinite, šta ću ja raditi ovdje? A ti će mene čuvat kad ja izađem na ulicu, ti će mene se sve... Znači ovako, pored vas, ja ću malo... Da, malo većemo. Da ću ovako, stojite. Ja ću šetiti ovako... I onda ja šetam pored vas i udaram sve što ne iđu. Da, i onda kad ja otesem, ti prođeš ruku, ja otresem i ti staviš kuđe. A uđe pored, dobro. Sutra u 5 sati ujutro si ovdje kod mene. Ovdje. Sad i 4, a do 5 si odspava, idi kući, se ručaj i dođi. Nema problema. Nema bre, slobodno, zdravo. A znači ja su odlično, nema problema. Doći si ti sutra kod mene. Obradovat će se kući. Gazda, hvala Gazda, kako ja vas zovem? Gazda me zove, Gazda Mika, pa nema veze. Gazda samo. To vas više i mene, dobro. Nema problema ovaj. Plata će ti biti za 5 mjeseci, prvo te vidim da dobro radiš. Odlično. Ja mislim što ti dobro. Dečko, ja mislim ti dobro radiš. U redu. Hvala Gazda. Ajde. No, jes Gazdi, ja sam uhu. Jeste, malo si. Gazda. Nije vaš. Pištolicu treba pojeti, ali nisam ga. Nemoj, sutra ga u 5 ujutro donesi ovdje, te vidim ja džava, ja ti reći da te ja pustio. Ajde, Ostika, to je zdravo. Hvala, džava. Ajde, briši, ajde, gubi se. Ajde, kakav čovjek, ja.